Я подземне студио Session 2020, брат. Эй, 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 019, 019, эй, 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 я снимам. И немој ништа да ме питаш, зашто ноќу лутам, зашто по биту пливам, синак. Јер све је само игра, ко се како страче, ветар вари док ја лимба. Мутне главе, руке горе, свака риба, нек се зна ко је први, нек се зна кога има. Очи букле, букли су од дима, куко сам од свега, све је то само инат. Ви сте копија, ми смо уникат, ми смо сами то на врху, ваш врх је само прича. Чича миджа, готова је прича, бакалови ловца, опаких мишића. Стани на црту прво, обриши нос. То што гураш није шећер, него хорс. То што желиш није курва, него топ. То што слушаш није сан, то је хип-хоп.